obično idem do svog placa kroz Železnik i Sremčicu. Međutim, kad sam već ovde u Ostružnici, onda postoji jedan divan put kroz šumu kojim ćemo sada ići. Inače, da podsjetim da je moj otac pre 50 godina kupio ovaj plac kojim se mi sada bavimo. I tad je to nekako bilo daleko od grada, a sada je Moštanica, eto ja živim u centru i dok dođem do svog placa meni treba 20 do 25 minuta. To je stvarno nije ništa. A Ostružnica je stvarno blizu i na nekoliko hektara ovaj garden, urban garden center nudi fantastične stvari. Ja rekao da je mene gospođa Suzana Vančić časlo sa pivom da se hvali i raji. Ne bi vjerovao. Ja evo kad se budemo vratili. Molim vas, velika ja sam Tomo. Milo mi je što. Milo mi je da. Molim vas, sve jedno pivo. Neće mi vjerovati ljudi. Ja ću se hvaliti dok se živim. Daj mi ima neko 200 dinara. Ajde pa ću vam dati. Molim vas, molim vas. Evo. Sorve. Evo za pivo. Ajde. Zdravo živo. Stigo smo na Aleksandar plac, na moj plac koji treba da ulepšamo i da ga oplemenimo. Tijana, evo vidiš ovako sa ulaza šta je posađeno, tamo su jorgovani. Pirokanta duž ograde. Pirokanta duž. Tagete se ispred. Tako je. Evo dođi ovamo da vidiš, evo staćemo na krović ove ostave. Evo vidiš, ovde će biti erija za sedenje, tu je spomenik roštilju koji još nije gotov. Dobro. I sada, ja bih volala da tamo budu recimo neke tri sadnice koje će imati krošnje da mi bacaju u ladovinu. Jer opasno sunce bije, baš sa ove strane. Tu je nekako jugozapad. Dobro, može naravno. U principu što se mene tiče može čak i neki javor da ide tu negde, ne baš blizu aha, da ne bi dizao beton ovde, aha, ali malo na metar dva odatle, prosto tu aha, da stoji, aha, i eventualno možemo da stavimo još nešto, pošto ne bi trebalo, ako recimo ne znam, može neka fotinija, ali ne bi trebalo ništa između ograde do ovde, prosto jedino ako neki žbun, aha, jer prosto ne može, mora da ima mesta između ovog betonskog dela, između ograde. A šta misliš ovde, vidiš ovde, između ova dva? Između cigle i betona. Dobro, tu sve može, mogu da idu neki žbunovi, neko niže rastinje, isto kao između ovog dela, a generalno ja bih stavila, kao što rekao, ovamo drvo neko. Više ono je tamo orah. To jest, ono će biti orah kad poraste. Dobro, orah će dosta da vam poraste, da znate, i mm-hmm, ima dubok koren. Da, zato smo ga stavili da, okay, daleko. Jeste. Od betona. Zato je okej da je... Tijana, kao što vidiš, ovo je u stvari gorući problem, jer ovde je najviše sunca. Evo, mi smo zajedno odlučile da ćemo ipak da postavimo ovde tri drveta, ali da se trudimo, da se potrudimo da je to ipak nešto što nema toliko dubok koren, da ne bi, jer nije preporučljivo saditi tako blizu betona. Možemo gore, baš iznad roštilja, da tu postavimo neko veće rastinje, pa onda odatle isto da pada hlad i odavde prosto da stavimo neka tri javora, pa odatle eto, da prosto ovaj prostor ceo ima smisao. Takođe, bolje bi bilo da sve hortenzije oko kuće što su grupišemo na jedno mesto, a da ne mešamo mnogo biljke jedno sa drugom i da ovde sa druge strane stavimo svuda buksuse, odnosno svuda da stavimo šimšire i na taj način prosto i nećemo mešati mnogo da bude
da bude geometrijski i negeometrijski oblik, nego prosto da sve bude ili da nije geometrija ili da jeste. I prosto na ovaj način, kada se sve iste vrste stavi jedna od druge, bude mnogo manje održavanja. Da, rekli smo isto da treba da se, da se sa ove strane isto još podseje travnjak, isto tamo ima još dijela gde treba još dorotno trave staviti i travu treba đubriti. Prosto da bi, da bi bolje... To sve mogu kod vas da nađem. Naravno, naravno. I treba je šišati onako što češće, prosto da bi izgledala lepše i da bi, da bi bila gušća. A znaš šta, ja sam svu ovu travu od vas uzela. I ja sam to... Pa inače, kad se seje, kad se seje... Sejala, ali nije trebalo da sejem tu gde su lese cveće. Kad se, da, nije trebalo tu da se seje. Obično tamo pokazat ćemo onaj deo kod česme i tamo jedan deo gde je posađeno cveće, trebalo bi baš tu gde je cveće da bude ili malč neki ili nešto, da, da prosto nema korova sa strane, da nema tu nekog košenja, nekog... Trimerisanje. Jeste, trimerisanje blizu tog malog cveća. Ja ću počupati korov, pošto moj baštovan to ne radi, očigledno. Ne dopada mu se ta vrsta posla. Možda već sledeće nedelje možemo da, da posadimo to drveće. Može, naravno. Da, sve si zapisala. Yes, yes. E sad premeri i onda da idemo, jer možda će kiša. Pozdrav iz Moštanice! Aleksandar Plac vas pozdravlja! Ćao, ćao, ćao! I Urban Garden!